Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu igrice Mario Kart 8 Deluxe i krećemo. Igramo rajdera iz crtanog filma Patrolne šape u crvenom GLA i u crvenom odeći. Dobro, igramo isto 200cc Grand Prix, idemo u elektrodrom i to sad. Evo nas u elektrodromu ljudi. A, volim ga, ja volim elektrodrom. Dobro, krećemo. Ajde. Ajde. Fino, bravo. Ajde, skupi novčiće. Ne postoji nikakva šansa. Batmana! Evo nas u drugom krugu. A vozi, rajdere, ne gubi trku. Ajde. To. Poslednji krug, rajdere. Bravo, rajdere. Bravo, rajdere. Sad je okej. Minut. Evo ga Inkling Boy. Link mi je bacio red shell. Izvinjavam se ljudi, idemo na sledeću trku. To je... DS Wario Station. Tamo gde smo se ove godine trkali u 43. epizodi prošli put. To je zadnji put, da. Videli ste ovakve opasne akrobacije u 43. epizodi. Prikazivano je 26. aprila 2024. Ajde. Zašto padaš dole, rajdere? Uđe. A ko je tu bullet bilo? Batmana! Drugi krug.
Rušel. Ne. Bože. To je 74. epizoda. Pazi, nemoj da padaš dole. Odlično, rajdere, vozi. Ajde, bravo, rajdere. Prvo mesto. Inklingal je četvrta ovde dole. Dobro, rajde. Pogledajte kako sam ja vozio. To je rider. Rider nije bio pažljiv, pa je pao. I rider upao u vodu. I izašao iz vode. Dobro, idemo na sledeću trku. Sljedeća trka je DS Chip Chip Beach. DS Chip Chip plaža. Da. Što sam mislim? Sok. Da bi pio onaj sok. Coca-Cola. Ajde, ajde, ajde. Rajdere, još samo ovaj krug, kad završiš s ovim krugom, završio si trku, pobedit ćeš. O, ne! Bravo, rajdere! Inklingrl je druga. Aha, super! Odlično. Dobro, idemo na poslednju trku. Idemo sad na poslednju trku.
Evo prošlo, uskoro pa, još malo pa je prošlo 10 minuta. Evo, krećemo. Ajde, kad ćemo da počnemo tu trku, hoću nas, o, to je more. Evo nas, versus Tridias Kopasic. Odlično. Dobro, krećemo. Evo, evo, iza mene, Inkligirl je iza mene, iza Rajdera. Ajde. Red Shell! Ne! Evo, evo Link. Ne! Uleću ovdje. Uspeo se, prestigli smo Linka. Opet sam se smanjio. Opet sam mali. Opet sam se, opet je mali radir. Ajde. Bravo, radi. Posljednji krug, Rajdere. Ne! O bože, baterija je prazna. Napunit ću kad završimo snimanje. Moramo da pobedimo ovoj trci. To smesa. Ajde, baci bananu. Bravo, ajde. Ajde, bravo, Rajdere. To je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao ljudi.